učenici, odnosno učenice, idu posle podne u školu. Zapamtio neko kako je moje ime? Mi se nalazimo ispred osnovne škole Desanka Maksimović u Bačkoj Palanci, gde je 2. septembra održan svečani prijem đaka prvaka. Ove školske godine ova škola je upisala 46 đaka prvaka koji su raspoređeni u 2 odeljenja. Mi smo razgovarali sa budućim prvacima kao i sa njihovim učiteljicama. Šta su rekli o prvom razredu i polasku u školu, pogledajte u nastavku ovog priloga. Kaži nam, kako se zoveš? Lana Žarković. Lana, da li se raduješ polasku u školu? Da. A kaži nam, kako ti se sviđa učionica i učiteljica? Pa lepo. Aleksandar. Da li se raduješ polasku u školu? Da. I kako ti se sviđa učionica i učiteljica? Lepo. Ove školske godine naša škola, osnovna škola Desanka Maksimović, upisala je 46 učenika, tako da otvaramo 2 nova odeljenja. Koleginica Snežana Milaković i ja primamo prvake. Danas ih dočekujemo, vrlo smo uzbuđeni i sretni i nadamo se da će im biti lepo u našoj školi. Da li možete da mi kažete u odnosu na prethodnu godinu kakav je broj prvaka? Ove školske godine je malo manji broj upisanih đaka prvaka, mada smo obično imali po 2 velika odeljenja, tako da nam je uvek nekako falilo 2-3 učenika da otvorimo 3 odeljenja, gde bi deci i nama bilo mnogo lakše da radimo. Tako da ove godine otvaramo 2 odeljenja, koleginice i ja imamo po 23 učenika, gde je negde lepo da se radi. Kaži nam, kako se zoveš? Katarina. Katarina, da li se raduješ polasku u školu? Da. Kaži nam, kako ti se sviđa učionica u kojoj si učiteljica? Prelepo je. Strahinja. Strahinja, da li se raduješ polasku u školu? Da. I kako ti se sviđa učionica, učiteljica, drugari? Prelepo. A jel poznaješ neke drugare od ranije? Da. I svi smo jako srećni da smo krenuli u školu. Ja sam jako srećna što ste baš vi moji đaci i što ćemo se družiti 4 godine. Vi ste takođe učiteljica budućih prvaka. Kažite nam, sada će uskoro svečani prijem, kažite nam šta mogu da očekuju? Da, naši đaci prvaci, pošto su danas prvi dan u školi, prvi dan će sesti u školske klupe, mi smo želeli da se oni što prijatnije osjećaju kada dođu u školu, te su učenici sadašnjeg 5. i 4. razreda pripremili jednu kratku svečanost za njih, prigodan program, dobrodošlice. Nakon toga ćemo prozvati naše đake i sa njima otići u njihove učionice gde ćemo nastaviti zajedničko druženje. U učionicama ih takođe čekaju prigodni pokloni koje su im priredile kompanije Bambi i Univer Export. Tu će dobiti i određenu dobrodošlicu, tako da mislim da će im ovo biti onako dan za pamćenje. Kako učiteljice doživljavaju prvi dan u školi i prvake uopšte? Da, mi znamo da su prvaci veoma uzbuđeni, kao i roditelji, ali jednako smo uzbuđene i mi učiteljice, jer svi imamo neka svoja nadanja, očekivanja, strahovanja, tako da mislim da ćemo zajedno i u saradnji to lako prebroditi, ali sad na početku je najvažnije da se oni osjećaju lepo, da sa radošću i srećom dolaze u školu, sa osmehom da odlaze kući i mislim da je to recept za dobar početak. Čuli ste utiske budućih prvaka kao i njihovih učiteljica. Mi im svakako želimo puno uspeha u školovanju.